Poštovani građani Srbije, na drugačiji način sam želeo da vam se obratim. A onda, kao i svaki put do sada, pokazali su svoju nasilnu prirodu i pokazali su da ne mogu da trpe političke razlike. Ja pozivam sve naše političke protivnike da se ponašaju odgovorno, baš kao što se mi ponašamo odgovorno. Mi koji tolerišemo, trpimo i poštujemo političke razlike. Molim ih da shvate da smo svi ljudi, da smo svi građani Srbije i da ništa od njih ne tražimo sem da poštuju zakone i da poštuju drugačiji stav i drugačije mišljenje. Scene koje smo večeras gledali, topovske udare, baklje, kamenice, šipke, sve moguće napade na našu policiju, na građane koji drugačije misle, su scene koje nisu dobre za Srbiju, su scene koje su ražalostile svakog građanina naše zemlje. Molim ih da u buduće to ne čine. Neće oni ovim ništa promeniti. Pitaće se samo i sledeći put zašto ih je na svakom skupu sve manje. A promeniti neće ništa, jer država funkcioniše. I država će nastaviti da radi svoj posao u skladu sa Ustavom i zakonom. Šta ja da kažem na ovo? Znači, ja vam ovo ništa neću zameriti, jer očigledno dugogodišnja konzumacija toga što konzumirate ima uticaj na vaše psihofizičke kapacitete.